Piročanka Silvija Nešić dobila je priznanje koordinacijnog tela za rodnu ravnopravnost za unapređenje položaja mladih iz perspektive rodne ravnopravnosti. Godišnje nagrade pojedincima, udruženjima i gradovima ovo koordinacijno telo dodeljuje prvi put. Pre svega mi je uh, izuzetna čast da sam ja baš bila, uh, da kažemo, jedna od prvih dobitnica ove nagrade, obzirom da koordinacijono telo za rodnu ravnopravnost uh, ova priznanja pojedincima, gradovima i udruženjima dodeljuje prvi put, bila sam prilično iznenađena. Nagrade je u stvari dokaz tog nekog grada, ne samo mene, nego i svih žena koja su stajale uh, iza mene, bila je moja motivacija, ali svakako je uh, jeste postica i jedna velika odgovornost da se nastavi u istom pravcu i da, da prosto sada prepoznamo možda i neke druge probleme na kojima ćemo raditi. Nešićevu su za nagradu kvalifikovale brojne realizovane aktivnosti i pokrenute inicijative. Ja mislim da ono što najvažnije je prepoznat taj način rada, to je da, da motivišem druge mlade, ne samo žene, već generalno sve mlade da, da se što više angažuju, da pronalaze sami sebe, ali definitivno to, taj rad sa devojčicom u romskoj zajednici, odnosno sprečavanje dečjih brakova i motivisanje ka uh, što većem i daljem obrazovanju koje kasnije, da kažemo, pruža veće mogućnosti za zapošljavanje. Takođe, bila sam i jedna od učesnica um, izložbe koju je on vumen organizovao, um, kada je ceo svet stao, one nisu, i upravo je izložba um, bila i u našem gradu, ja sam bila predstavnica našeg grada. Sve aktivnosti koje se sprovode s ciljem smanjenja diskriminacije i razbijanja stereotipa doprinose poboljšanju položaja Roma u društvu, ali je potrebno da se još mnogo na tome radi kako bi u potpunosti bilo primenjeno načelo jednakosti ističe Nešićeva.